Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobru i lošu. Otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Kukao, pa šta? Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jo, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno ću uspjeti da okrenem moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno. A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Aha. Šta? Tako malo pakovanje Pringles? Ozbiljno? A šta je kod vas? A meni se baš posrećilo. Ha, cool. Da, ja sam imala najviše sreće. Imam najveći Pringles. To je tako cool. Ali Jane počinje. Pa da, ja opet imam najmanje pakovanje, šta ću? Da vidimo. Samo jedan komad? Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Sad ću ga probati. Znate, to je svakako ukusno. Sad, Mike, hajde. O, da. Otvaram, vadim i probam. O, da, čokoladni čips je super. Prvi put ga jedem i to je zaista predobro. Svima preporučujem. I ja bih htjela da probam, ali majke Cicija neće mi dati. Imaš svoju porciju. Čekajte. Zaglavila mi se ruka. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Naravno, a možemo da ti odsečemo ruku? Ne, samo ne to. Okej, onda mi daj ruku, sad ću je osloboditi. Ja ću pomoći, Ups, drugari su pali, a meni je ostao čokoladni čips. Prelepo. Vrti mi se u glavi. Gdje je moj čips? Jane, kako si mogla? Koja si ti, drugarica? Britney, hajde, na tebe red. Da, hajde da vidimo. Jao, ne mogu da dohvatim. Tačno. Samo ću okrenuti pakovanje da bi čips ispao. Wow, koliko čipsa. Ne mogu da verujem. Pogledajte, molim vas, ovaj komad. Veličine moje glave. O, da. I ukus je ekstra. Oduševljena sam. Poješću još jedan komad. Evo ga. Ideja.
Treba mi velika čaša. Sad ću vam pokazati šta sam smislila. Dakle, izmrvit ću čips i sipati ga u čašu. Tako je, treba napuniti celu čašu. Super, odlično mi ide. A sada, najzanimljiviji deo. Treba sve istopiti. To će biti jako zabavno. Sklonite se. Koristit ću bacač plamena. O, kako moćno. Gotovo. Sad imam veliku čašu tople čokolade. Wow, cool. Da, znam. A sad je vreme da probam svoje piće. I izvadit ću svoje slamke naočare. Tako su zabavne. Konačno mogu probati svoju čokoladu. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Izgleda super. Britney, daj nama malo. Ne može. Neću nikome dati. To je sve za mene. Jel vam jasno? Nisam znao da je Britney takva cicija. Nema veze. Jane i ja imamo nešto. Sad ćemo popiti njenu čokoladu tako ona ne vidi. O, Mike, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Hej, a gdje je sva čokolada? Nije moguće da sam sve popila. O, dakle su ovdje ove slamke? Šta? A vi ste mi ukrali čokoladu? Kako vas nije sramota? Ma dajte, to je smešno. O, kako mala kocka Maltesers. Preslatko. A šta je kod vas? Da, ja imam veću kocku. Mike, vidi njenu porciju. Konačno je sreće na mojoj strani. Sad vi imate male porcije, luzeri. A Britney, hajde, možeš da počneš? Dobro, nije mi žao što sam dobila tako malu kocku. O, pitam se, a šta je unutra? Neverovatno, unutra je žele meda. Preslatko. Sad ću ga pojesti. Baš ukusno. Sada vraćam čokoladni poklopac na mesto i probat ću samu kocku. O, da. Predobro. Oduševljena sam. To je to, Mike. Sad ti. Dobro. Sad ću probati svoju čokoladnu kocku. Unutra je puno Skittles bombona. To su mi omiljene bombone, kako su znali. Dakle, prvo ću pojesti bombone. Uradit ću to uz pomoć slamke. Tako će biti brže. Odlično mi ide. A sad je na redu kocka Maltesers. Ideja. Razbit ću je. Da, to je druga stvar. Hej, to je sve moje. Ne može. Wow, to je mnogo ukusno. Pogledajte kako zabavno jedem. Obožavam Maltesers. A sada, Jane, hajde. Da, tako je. Prvo ću saznati šta je unutra. Baš me zanima. Hajde. Da vidimo. Skidam poklopac. Kako je težak. Drugari, ne dirajte to. Kako da ne. Baš to ćemo da uradimo. Oho, koliko marshmallova. Neverovatno. Predobro. Obožavam marshmallow. Ej, šta to radite? Da, uspelo je. Maltesers je predobar. I meni se sviđa. To je 100 puta ukusnije od običnog Maltesersa. Jel me čujete? Ups, primetila nas je. Nismo ništa jeli. Ali zamolila sam vas da ne dirate. Dobro, jedite. Ja imam još celu kocku. Hvala puno. Opa, mali cake pops. Super. Preslatko. A šta je kod vas? Šta? Kod mene je srednji cake pops. Također veoma lep. Jane, šta? Nemoguće. Moguće? Jedva čekam da probam. Pa ne, Britney je prva. Da, vrlo rado.
Ukus je baš dobar, ali tog je veoma malo. Ko je sljedeći? Ja, naravno. Ne, sad je moj red, Jane. Sad ću da zagrizem. To je jako dobro. Ovaj Cake Pops je tako lep unutra. Ja, konačno! Miris je ekstra. Hej, ne mogu da ga podignem. Zašto? Hej, prestanite da se smijete. O, imam ideju. Mogu iseći kolač. Čak ni to nije lako. Ali uradit ću to. Tako je. Wow, pogledajte kako je to lepo. Predobro. Oduševljena sam. Jane, hoćemo i mi malo? Moj Cake Pops. Dobro, poslužite se. Hvala puno, Jane, najbolja si. Britney, imamo pola kolača. Navali. Prijetno, drugari. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba je se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jao, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlag umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i presjeći ga na pola. Suv je, lomi se.
Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični sushi Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno! Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam, strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moje. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će dodati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas. Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljem zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. I još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao, bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikticu. Na rendaču joj dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle.
Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Oh my! Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boja zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i seći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način? Onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti uduševljena. Ona voli bombone. Pa zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi. Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš. Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim. Moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles. Cool! Kakvo ukusno punjenje. Ovo je fantastično. Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem jedne žele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow!
Nije li to žvaka unutra? O, pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno. Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala. Svaka čast. Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. Bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno. Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta je? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo, gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba.
Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger. Wow! A ovo jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. O, divno. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. O, kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment. Nešto fali. O, tačno. Dođi kod mene. Slušam, gospođice. Ofarbaj mi dvorac. Radi. Razumeo sam vas. Odmah krećem. Vaš dvorac će biti najlepši i veoma skup. Dodat ću što više zlata, tako je. A sad ću uzeti roze farbu. Da, ova boja je prelepa. Siguran sam da će vam se dopasti. I gotovo. Kako vam se sviđa, gospođice, ili? Oho, to je još bolje nego što sam zamišljala. I evo još nešto. O da, obožavam drago kamenje. O, hoću i ja. Marš odavde, komšinice. Ovo nije za tebe. Ukrasit ću svoju kuću sa ovim. Da, ovako izgleda još skuplje. Oduševljena sam. Jao da, i treba mi obavezno kruna. O, lepota. Sviđa mi se. A? Šta je ovo? Prestani odmah. Je li to farba? Da, odlučila sam i ja da farbam svoj dvorac. Ovo je jako zabavno. Baš mi se sviđa. Tada, gotovo. Ali to još nije sve. Čekajte da nađem nešto. O, evo ga. Da, to mi odgovara. Dakle, došlo je vreme da ukrasim dvorac. Da, neka nije toliko skup, ali sigurno će biti lepši. Vidjet ćete. Da, tako je. Još par dodira. Super. Zadovoljna sam. Phoebe, gledaj. Što je to sa njom? Odmah sredite me. Tako je bolje. Izvolite, ovo je za vas. Baš vam hvala. Da, nema na čemu. Dakle, moja draga, pogledaj kakav dvorac sada imaš. O da, moja lutka je oduševljena. I moja isto. O, kakva lepa fontana. Stavit ću je ovdje. Nadam se da će se moje lutki svidjeti. O, kako si lepa. Ja obožavam te, jel znaš? Šta? Pa šta? A bolje pogledaj ovo. Sad ću ja napraviti svoju fontanu. Da, to je baš moćno.
lutka oduševljena, to je najvažnije. Cool! Jesi videla? Ova fontana je bolja. To je smešno. Kod mene. Šta je bilo? Okrenite dvorac. Može, bit će urađeno. Pritiskam. O, da, to je zaista super. Okej, vreme je da odaberem interijer. Krenut ću od prvog sprata. Mislim da je ovaj pod najbolji. Odličan izbor. Da. Hajde da nastavimo. Uveravam vas, imat ćete najskuplji, najbolji i najlepši interijer. Okačit ću zavese, staviti modnu pistu, lusteri i tepih. Da, to će biti najbogatiji dvorac na svetu. Pa, gospođice, kako vam se sviđa? O, da, to je baš ono što sam htjela. Izvoli, dođi kod mene, moja lutkice. Pogledaj kako je ovdje divno. O, da, drago mi što ti se sviđa. A evo tvojeg prijatelja. Ćao svima! Hajde da odsviramo prelepu muziku. Vaš dvorac je veoma lepi i vi ste lepi. Hvala, baš mi je drago da čujem to. Muzika je prelepa, bravo. Ovakva smešna priča. Smiješno. O, kakva dobra žurka. Hajde, mala, idi kod njih zabavit se. Zdravo. Gde si pošla u takvo deći? To je presmešno. Ne plači, mala. O, tačno. Sad ću uraditi nešto zanimljivo. Fuj, ovo nam ne treba. Uzet ću lizalicu i pen. Da, to je ono što mi treba. Istopit ću lizalicu. Super! A sad ću napraviti lep pod. Da, gotovo. A vreme je da pojedem nešto. A ovo mogu zalepiti na zidove. O, izgleda baš dobro. I stavit ću zvučnike. Ovo ide ovdje. A ovo ću okačiti na plafon. O, tačno. Treba će mi moja čarapa. Skinut ću je i napuniti peskom. Aha, tako je. Eto, dobili smo super vreće za sedenje. Drugari, došlo je vreme za muziku. Hajde da plešemo. Ne mogu da verujem, ova žurka je predobra. Ova muzika je stvarno dobra. O, da? Jao, i meni se pleše, to je jako zabavno. Ej, Phoebe, dođi kod nas. Šta? Nema šanse. Dobro, ne moraš. Sad ću te očešljati. Tako je. O, kako mi se spava. Jo, jadno. Sad bih neku mekanu posteljinu. Da, shvatila sam. Znam šta da radim. Sad ću napraviti za tebe svetlu i udobnu spavaću sobu. A vreme je da napravim krevet. A bit će mnogo sladak. A veruj mi, imat ćeš najbolji krevetić na svetu. Na njemu ćeš moći da se odmaraš. Svidjet će ti se. Aha, krevet je spreman. Dodat ću čebe i jastuke. O, da, ispalo je super. Sve spremno. O, šta je to? O, kako si sladak. Divno. Čekajte. Aš tako? Da. Lezi, moja draga. Odmaraj se. A ja ću u međuvremenu napraviti udobno mesto za našeg novog prijatelja. Da, što više zelenila, bit će bolje. Stavit ću ogradu i eto. Cool. Lutkice, sad imaš novog prijatelja. A nadam se da će ti se dopasti. Što? Wow, to je super. Imam
kućnog ljubimca. Preslatko. O, to je divno. A šta? Kako ti se sviđa, Sheila? Pogledaj kakva prelepa spavaća soba. Moja lutka čak ima i garderobu. O, da. Šta misliš, draga? Jeli? Wow, ovo je divno. I meni se jako sviđa. A, dobro, što su svi zadovoljni? Ne, ovo nije to. Ne, bre. Da, ovo je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti pravi bazen. Ovo će biti prelepa zona za odmor. Dodat ću par detalja i to je to. Sve spremno. Moja lutka će moći da uživa tu. Da, hvala. Ovo je vaša plata. Super. Dakle, draga, a vreme je da plivaš malo. Uživaj. O, da, to je divno. A dakle, a zalepit ću ovo ovdje. Aha. A sad mi trebaju sunđeri. Evo ih. Od njih ću napraviti lep kauč. Cool. Baš mi se sviđa. Dodat ću sto, cvetić i uključit ću video. Ovo je tvoja soba za uživanje, Lutko. Odmaraj, draga. O, kakav dobar video. Super. Drago mi što ti se sviđa. Wow. Sheila, možemo li mi kod vas? Pa naravno, hajde. Ovo je zaista zabavno. Baci pet. Vidi naše... Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super. Dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj, opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapić od jagoda. Ovo su moji omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu. Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Što? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roze marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako je velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Med je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O da, plava hrana je najbolja.
A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno. Treba staviti u usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvačem. Joj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze? Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Drugari, dobro se krećete, ali morate jesti. Novi proizvodi su već tu. Julie, ti si dobila pakovanje čipsa Takis. Budi oprezna, ljut je. Alex ima veliki čokoladni kolač. Britney, što ti tako srećna? Oho, ogromni Oreo. Još je i roze, cool. Jao, ne mogu da ga zagrizem. Zašto neće? Šta da radim? O, tačno. Trenirala sam karate. Sad ću se setiti nekih tehnika. Da, sad ću srediti taj nevaljali Oreo kolač. Jeste spremni? Kija! Kija! Gotovo. Tako je bolje. Bolje se nemojte petljati sa mnom. Hvala vam, prijatelji. Moram se ponovo presvući u Britney. Konačno mogu probati taj kolač. O, prelep je. Drugari, ne možete ni da zamislite koliko je dobar. A verujte mi na reč. Mogu sad ja? Super, jedva čekam da probam svoj plavi čips. Lep je. Jede mi se još. Drugari, svima savjetujem da probate. O da, divno. Jao, je li ovaj čips ljut? O ne, mamice. Sve mi gori unutra. Sad sam vatreni zmaj. U pomoć. Ideja, imam kantu vode. Julie, spasit ću te. Sad čekaj. Pa, jel se osjećaš bolje? Alex, hvala ti puno. Najbolje si. Sad ti jedi svoj kolač. Hajde. O, konačno. Obožavam čokoladne kolače. Kakva ukusna krema. Ekstra. Julie, hajde da ga zavitlavamo. Šta misliš? Podržavam. Mislim da Alex neće biti zadovoljan. To nije smešno, devojke. Ali krema je zaista ukusna. Dobro, sad ću skinuti sa lica svu kremu i pojesti je. Ekstra. Ostalo ću obrisati krpom. Gotovo. Opet sam lepotan, devojke. A nešto nije u redu? Jao, moj vrat postao je plavi. A kod vas? Drugari, obojili smo se. Šta nas čeka dalje? Hajde da saznamo. Dakle, šta ćete jesti ovaj put? Alex je dobio crne rezance, a Britney ima roze picu, a kod Julie su američke palačinke. Alex želi da bude prvi. Hajde! Čekaju me najlepše crne špagete. Obožavam ih. Baš sam gladan. Mislim da će mi ove porcije biti dovoljno. O, prelepo. Ali ovim štapićima ću jesti baš dugo. Bolje da jedem rukama. Tako će biti zgodnije i brže. Ekstra. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Možda Julie? Nema problema. Želim da probam prvo borovnicu. To mi je omiljena bobica. Super. A sad mogu probati palačinku. Još nikad nisam jela plave. Ekstra. Vreme za drugu palačinku.
A možda da uplašim drugare? Ja sam čudovište, bu! Ali zapravo sam vaša drugarica Julie. Jeste se uplašili? Okej, nastavit ću da jedem. Ostala je posljednja palačinka. Najlepše. To je to, Britney, možeš početi. Stvarno, super. A želim da pojedem svoju picu na nov način. A videla sam ga u TikToku. Treba iseći picu ovako, u krug. Gotovo. A sad se može probati. Jao, kako je ukusna. Drugari, to je bilo mnogo dobro. Hej, šta je sa vama? Izgleda da je to još jedno bojenje. Jao, vaša lica potpuno su farbana. Jao, izgledate baš smešno. A gde ste otišli? A evo vas. Treba smisliti kako vam vratiti pravu boju kože. A evo bake. Jao, šta je sa vama? Je li to danas noć veštica? To nije dobro. Sad će baka sve rešiti. Moj omiljeni komplet prve pomoći je uvek sa mnom. Ovdje ću sigurno naći neki lek za vas. Evo ga. Otvorite usta. Sad će baka svakome dati tabletu. A Julie jednu, Aleksu i Britney. Kako se osjećate, deco? Jel vam bolje? Bako, vi ste čarobnica. Uspeli ste da vratite deci njihovu boju kože. Najbolja ste, baka. Ovo obična srednja škola Sirena. Ovdje kao i svuda postoje super popularni klinci i obični štreberi. Upravo takvi kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog lepotana škole, Jimmya. U svojim snovima ona zamišlja kako je on primećuje i predlaže joj da mu bude devojka. Ali postoji jedno ali. Jimmy to nikada u stvarnosti neće uraditi. Ali Tiffany nije loše sanjati. Jimmy? Šta je to? Zašto ste to uradili? Ponižena sam, koji blam! Kako ti se svideo poljubac sa ribom? O, Tiffany, ovo je tvoj novi dečko, jeli? Baš je lep. Ne želim više da idem u školu. Zašto me on ne voli? Zašto je takav prema meni? Mrzim ga! Tiffany, šta se desilo? Pogledaj društvene mreže, moli! Tiffany, zašto si poljubila ribu? O, jadna. Žao mi je što se to desilo, ali Tiffany, imam ideju. Ne brini, a šta ako tebe napravimo takvu lepoticu da svako poželi da se druži i zabavlja sa tobom? Imam plan. Hajde, pritisni ovo dugme. Dobro, ajde. Šta je to? Ovo? U mojoj sobi se pojavila šminka, odeća i ukrasi. Wow, nikada tako nešto nije bilo. Je li to sve za mene? Molly, hajde brzo da se našminkamo. Iako nikakva šminka neće sakriti moje bubuljice. Kako da ih se rešim? Znam, sad ću da ih iscedim. Tiffany, nemoj. Ne smeš tako da radiš. Joj, kako odvratno. Tiffany, šta si uradila? Ne brini, ja ću ti pomoći. Ne mrdaj. Dakle, potreban mi je puž. Puževa sluz će pomoći da se rešiš bubuljice bez ceđenja i da će tvoj koži sjaj. Vidjet ćeš. Sad čekaj malo. Još par minuta. Pogledaj sad. Tvoje lice se promenilo. Ne vidim ništa. Potrebne su mi naočare. Ne. Uzmi bolje sočiva. Hajde. A sada sve vidim baš dobro. I sada jasno vidim svoje brkove. Kako da ih sklonim, moli? Imam jednu ideju. Potreban mi je aparat za vosak. Sad ću ga zagrejati, a posle staviti vosak unutra. Wow, kako zanimljivo. Kako vruće moj prst. Opekla sam ga. Tiffany, zašto to diraš? Nisam čak ni stavila vosak. Vidi, sad se vosak otopio. Uzet ću štapiće za uši, umočiti u vosak i staviti ih tebi u uši, nos i između obrva. Sad čekat ćemo par minuta dok se sve ne stegne. Aha, još malo. Jesi spremna? A sada vučem.
Da, znam, lepota zahteva žrtve. Ali sada više nemaš suvišnih dlaka. I poslednje. Ne, neću da ti dam, to boli. Znam šta da radim, golicam te. Odlično, a sada vučem. Uspelo je. Tako zaista izgledam bolje. Wow, šokirana sam. Sve je tako glatko. Sviđa mi se. O, moj zubi. Ne brini, to se također može popraviti. Uzet ću četku i pastu sa ugljem. On izbeljuje i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljam, odlično. Ostalo je samo da ispereš usta vodom iz irigatora. On će skloniti svu pastu. To je to. Wow, moji zubi su ponovo beli. O, šta je ovo? Zalepila se moje uste. Moli, pomozi mi da sklonim ovo. Jesi se zaglavila, sad ću... Joj, pala sam. Ali skinula sam ribicu sa usana. Odlično, sad sam tako lepa i usne su mi tako velike. A sada šminka. Hajde da ti napravimo lep make-up. Dakle, imam veliki sanduk sa različitom kozmetikom. O, šta je ovo? O, kako zabavno! Tiffany, daj. To nisu igračke. Ja ću samo da te našminkam. Dakle, sipat ću ovdje tečno sredstvo. Tako je. A sad ću ti to naneti na lice tankim slojem. Ne mrdaj. Skoro sam završila. Još malo. I... gotovo. Savršeno. Ej, šta je sa mojim obrvama? Izgledaju čudno. Vidi, imam ideju. Uzmi šablon za obrve. Da, drži ga tako. A ja ću ti nacrtati obrve. Aha, još malo. Sad ću ih ofarbati. Tiffany, pogledaj. Wow, kako lepo. Moje obrve nikada nisu bile tako lepe. A šta je sledeće? Sad mi je potrebna narukvica sa senkama. Aha, tako je. Otvaram. A sad ću našminkati tvoje kapke. Roze boje ti baš dobro stoji, Tiffany. Zatvara oči, nisam još završila. Potrebne su lepe strelice, tako je. Da, ljubičasta boja ti također dobro stoji. I sad ću ti staviti roze sjaj na usne. Da, prelepo. Ali to još nije sve. Našminkat ću ti trepavice. Wow, tako su duge. Uspelo je. Ostao je posljednji dodir. Malo šljakica. Ili malo više. Wow, kako lepo. Previše šljakica. Tako lepo svetlucam. Sviđa mi se mnogo. Tiffany, tvoje pletenice su užasne. Potrebna ti je super frizura. Pala mi je na pamet ideja. Dakle, pustit ću tvoje kikice. Šta je ovo? Lizalnica u kosi? Ozbiljno? O, našla si je. Ja sam je izgubila pre mjesec dana. Ukusno. Dobro. Dakle, koliko ovdje ima đubreta. Različite šnale. Okej, sad ću sve skloniti i očešljati tvoju kosu. Izgledaš super. A sad ću staviti penu na tvoju kosu. Puno pene. Da, ona će učiniti tvoju kosu glatkom i poslušnom. Tako je. A sada treba sve rasporediti češljem. To je jako zabavno. Da, jeste. Ali nemoj da mrdaš. Tako, još malo. Odlično mi ide. Eto, ostalo je samo da se osuši. Dakle, stavit ću ti specijalnu kapu na kosu. I priključiti fen. Ovako. Uključujemo i čekamo. To je jako zanimljivo. Želim što pre da vidim šta je ispalo. Dakle, skidam. Wow, moja kosa je postala roza. Kako lepo. Hvala ti. Nema na čemu, ali zar ne misliš da je to sve? Treba napraviti lepu frizuru. Daj mi par minuta.
Molly, napravila si lepoticu od mene. A šta je ovo? Kako lepe platanice. Sviđa mi se. Dobro mi stoji. Je li to sve? Ukrasi. Baš su lepi. Hvala ti mnogo. A sada, hajde da te lepo obučemo. Probaj ovu jaknu. Ne. Možda ovaj kostim? Ličiš na čuvara, glupo. Šta je ovo? Jao, to sigurno ne, slažem se. O, da. Ovo je tvoja varijanta. Da, upravo si. A šta da obučem dole? Ne brini, sad ću popraviti to. Sad čekaj. Eto, to je druga stvar. Tako lepo sijajiš. To je upravo ono što sam htjela. Wow, Molly, ja ne prepoznajem sebe, ja sam predivna. Hvala ti, hvala. Moram što pre u školu. Jedva čekam. Da, i ja isto. Ko to ide? Wow! Sklonite se! To je Tiffany? Ona je tako lepa, nemam reći. Ćao svima. Tiffany, izgledaš nevjerovatno. Hoćeš li izaći sa mnom? Sastanak s tobom? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sad ću da te poljubim. Ili ne ja. Čekaj, ko je to? Joj, odvratno! Poljubio sam jastoga. Sada znaš kako je meni bilo? Sad ti se smeje cijela škola, tako ti treba.